Gospodin Kostić, došao sam kod vas da prokomentarišemo nemili događaj od pre neki dan sa uvodom koji je veoma značajan i zato se vama obraćam, da su članovi Ronilačkog kluba, čiji ste vi, da tako kažem, pretrča, pionir, osnivač i tako dalje, i koji materiju dobro znate, pronašli čoveka koji se utopio u Zavojskom jezeru. Najprije o tom detalju, o nekim finesama, o problemima, o načinu kako su ga pronašli. Ronilački klub Pirot se uvek odaziva na poziv policijske uprave Pirota, kad god su takvi nemali događaj, i nekoliko puta smo intervenisali i uspeli da u nekom razumnom roku mi nađemo utopljenike. Poslednji događaj je bio na Zavojskom jezeru i stvarno je to strašno, ali eto, dešava se takvi slučajevi. Članovi Ronilačkog kluba Pirot su potpuno obučeni za dejstva na vodi i pod vodom i te svoje veštine koje su stekli, oni eto koriste za jednu takvu stvar, da po pozivu, javnom pozivu otidnu i to reše. Ovo je bilo na dubini od 10 metara otprilike, vidljivost slaba kao i uvek, ali postojala je određena vidljivost. Tri ronioca Ronilačkog kluba Pirot su zaronili, posle 2 sata su i našli utopljenika. Tako da je ta akcija izvedena po meni dosta profesionalno. Imali smo sa obale navođenje, pod vodom traženje, pretraživanje i to je to urađeno. A u ostalom, reći će vam više o tome oni koji su direktno rodili, kao što je naš instruktor Ronja Raša. Znam se kako je nastalo Zavojsko jezero i znamo kako izgleda kad se voda povuče, kad hidroelektrana radi i tako dalje. Dole ima svega i svačega. U kojoj meri je to otežalo traganje? Pa u svakom slučaju ovde je bilo malo na lakšem delu, zato što je to uliv reke Gostušice u jednom delu gde je bilo stalo korito reke. A sve što je dublje, ispod 20 metara, potpuno ne postoji vidljivost, znači ne znate gde je gore, gde je dole. Tako da je potpuni mrak i to otežava normalno traženje bilo kakvih predmeta ili u ovakvim slučajevima. Tako da puno je planktona, vidljivost je slaba, ronje u jezerima ima svoj drugčiji režim nego ronje na moru, tako da tu postoje puno opasnosti za one koji rone. Mi ronimo po svim pravilima koje je odredio CMAS i po svim pravilima koje ove struke. Trudimo se da smanjimo sve opasnosti, da bezbednost bude nama najviše nivou. Obavezno se roni u paru i rone oni koji imaju najviša zvanja u ronjenju. Znači, ne dozvoljavamo da svi članovi kluba koji nemaju iskustva učestvuju u tome. Daj Bože da se više to ne dešava, tako da ne moramo to da radimo, ali u svakom slučaju, kada bude, mi smo tu.